Poznati srpski fotograf Edo Iglić prezentovaće svoja dela Paraćincima u novom kulturnom centru. Otvaranje izložbe pod nazivom Foto esej Crvena je već u petak od 19 časova. Paraćinci će Edove fotografije moći da pogledaju zahvaljujući fotogrupi Art Team, iz koje kažu da je ova izložba posebna i drugačija od dosadašnjih. Mi poznajemo Edo Iglića već godinama iz 2012. 2013. gde se on takmičio na raznoraznim konkursima, osvajao nagrade. Uvek smo negde prepoznavali njega kao nekog gde su njegove fotografije kao pojedinačne fotografije bile jako zanimljive, jako dobre. To je prvi fotograf koga će Art Team fotogrupa sa strane dovesti. Znači, ne predstavlja svoje autore, ne predstavlja neku međunarodnu izložbu ili bilo šta, već samostalnu izložbu. Uglavnom su sve njegove fotografije u boji, a u novom kulturnom centru će biti izložene 42 na kojima dominira crvena boja. To je karakteristično zato što je negde ustaljeno da fotografi iz Srbije, srpski fotograf inače važe za jako dobre fotografe, se uglavnom predstavljaju sa crno-belim fotografijom i nekom teškom pričom. Edo će nam se naprotiv predstaviti nekim potpuno novim pristupom. Naš Art Team je video tu specifičnost njegovih fotografija gde sama kolekcija fotografija, znači više fotografije u nizu Eda Iglića, čine jednu jako zanimljivu priču i tek u tom trenutku vi zapravo možete da vidite da je reč o jednom sjajnom fotografu. Sledeća izložba u organizaciji Kulturnog centra biće 7. septembra u Starom prostoru, gde će svoju izložbu predstaviti jedan od najpoznatijih paraćinskih slikara, Boro Lekić.